Bio sam dobar. Celog tog dana. Slušao majku, babu i oca. Neću da idem sad kod lekara. Tamo me sigurno čeka i boca. Iha! Prvo i prvo, to nije tačno. Lekari ne služe da se deca plaše. Oni se trude, vredno i stalno, da vrate. Prvo ti pite, pluća i stomak, a zatim kožu, jezik i grlo. Slušaju pažljivo, otkucaje srca, vode računa o svemu vrlo. Onda pomisle šta sad da rade, koji to lek ti bio najbolji. Nekad je sirup, nekad i bocka, iako deci to nije po volji. Sada se slažemo svi kao jedan, lekari ne služe da se deca plaše, oni se trude vredno i stalno da vrate zdravlje u telo naše. Prijatno nije, to znam baš svako, al sasvim kratko sve skupa traje. Zaplačeš malo, pustiš dve suze i sva ta muka odmah prestaje. Pristajem dobro, u redu, važi. Sad će vas krešta da se odvaži. Hrabro da ode svome lekaru, a odmah potom i apotekaru. Sada se slažemo svi kao jedan. Lekari ne služe da se deca plaše. Oni se trude, vredno i stalno, da vrate.